da sam se u mladost vratio. Sve mi nekako čudno. I ja se osjećam kao da sam opet devojka. Baš me nekako puniš životom. I gdje sam sve ove godine bio? Nemam pojma. Ja sam se ceo život trudila da ugađam drugima. Od kad sam se rodila učili su me kako da budem dobra ćerka, dobra majka, dobra žena. A sad kad pogledam sebe u ogledalo, ja stvarno ne znam ko sam. A vidiš, ja sam ceo život pokušavao da ugodim sebi iz mladosti. Hteo sam da dokažem i sebi i drugima da sam još uvijek u punoj snazi. Da mogu i da popim i pojedem koliko hoću, da mogu da povalim koga hoću i kad hoću. Da mogu da zaradim, da se dokažem, bre, da sam najjači i najbolji. Ne znam, valjda sam se plašio smrti, valjda sam se plašio da se ugasim. Sam onda povređivao one koji su me najviše voleli. A vidiš, mene su muški stalno tako ćuškali. Stalno su mi govorili da manje vredim od njih i onda su me i ponižavali. Kako čovjek da misli o sebi nešto lepo kad svi oko tebe ti govore da si ništa. Ali zato kad sam tebe upoznala, shvatila sam da ipak vredim. A nekako sa tobom kao da sam se ponovo rodila. Ti si vidio u meni nešto što ni moji roditelji nisu vidjeli. Mnogo ti hvala na tome. Slušaj, ja moram da se vratim ženi i deci. Još nije kasno da im se izvinim za sve i da počne sve iz početka. Da im budem bolji